Poštovani predstavnici medija, dragi partizanovci koji nas pratite putem YouTube kanala, dobrodošli na konferenciju za medije povodom utakmice 20. kola Mozart Super Lige Srbije, u kojoj naš Partizan sutra od 18 časova gostuje ekipi IMT-a u Loznici. Pre nego što krenemo sa pitanjima kolega novinara, obratit će vam se i svoje očekivanja pred sutrašnji meč izneti šef stručnog štaba Crno-Beli, gospodin Nenad Stojaković. Gospodin Stojaković, izvolite. Bogi zdravo, poštovanje svima. Negde na početku da čestitam praznik Svetog Nikolu, tako dosta ljudi to slavi, jako značajan datum. Da pozdravim sve navijače Partizana i da im se negde zahvalim na prošlonedeljni posjet i negde da im se zahvalim jer negde na krilima njihovog navijanja smo došli do te jako značajne pobede. Nosili su nas tokom cele utakmice i hvala im mnogo na tome. I opet ponavljam, bez njih ništa. I eto, na inicijativu igrača klub je odlučio da negde nagradi navijači, da kupi određeni broj karata i da eto imamo podršku i u Loznici. Što se tiče same ekipe IMT-a, negde onako neka sinergija mladih i iskusnih igrača, dosta kvalitetan trener, stari list, što bi se reklo, i negde se dobro poznajemo, negde zna od svojih ekipa šta želi i kako žele da igraju, tako da bavili smo se nama, bavili smo se njima, još jedna nedelja naravno više za nas u nekom radu i ono što je važno, jako je prijatno raditi u ovakvoj atmosferi kad si, jel tako, prvi na tabeli. Eto. Izvolite, kolegi. Poštovanje treneru, hoće li Jovan Milošević biti u pogonu protiv IMT-a? Ima li nade da ga vidimo na terenu, eventualno u drugom poluvremenu? Da, on je s nama, tu je potpuno involveran, čuvamo ga malo, ali tu je sa nama. A problemi u odbrani, levi bek, imate li možda neke nove ideje kako to popuniti, tu rupu? Pa mi nemamo problema trenutno sa levim bekom. Kao što ste videli na zadnje dve utakmice, imamo čovjeka koji je perfektno odradio tu poziciju. Stefan Tefilović, Sportski žurnal. Eto, krajeva je polusezone, rekli ste lepa atmosfera. Smatrate onda da će ova zimska pauza onako dobro da dođe, da tu atmosferu nastaviti u drugom delu polusezone, samo da dodatno održavate i sigurno da će onako biti jedna lepa praznična atmosfera na stadionu Partizana. Pogotovo je tako, i ako sutra bude ostvarena pobjeda, ta bodovna razlika će onako možda da vas učini još ponosnijim. Pa ja lično stvarno, ja to napominjem, meni je važan ovaj trening danas i ja se jako bavim time. Šta će biti sutra, razmišljat ću sutra, tako da ono što sam rekao, lepa atmosfera, lepo je raditi, dobra energija, ali je jako teško, ti momci su počeli 10. juna. Prošlo više od 6 meseci kako su oni u pogonu. Znači, imali su, neki čak nisu i ne imali više od 2 dana pauze zato što su imali reprezentaciju, tako da sigurno da svi jedva čekaju da odu malo da se odmore, ali opet kažem, sve ovo što se dešava daje jednu dodatnu energiju i dodatni nivo samopouzdanja da smo na pravom putu i da radimo prave stvari. Eto, protiv Kragujevca je Partizan pružio jednu tečnu onakvu igru. Da li je to neki možda put koji biste vi kao trener želeli da vidite od ekipe u narednom periodu? Onako bude tečna, sa dosta pasova, dosta promjena na strani. Eto, da li je to nečemu ka čemu vi težite? Pa, kažem, negde, ajde, ne znam tačan broj treninga, ali što više vremena imamo i što više treninga, javlja se bolje razumevanje kod igrača u odnosu na ono što želimo, u odnosu na model igre koji smo postavili. Tako da ja kao trener mogu da određene stvari treniram, da im ponudim određene rješenja, ali su oni ti koji donose odluke u odnosu na situaciju koja se dešava na terenu. Filozofija je jasna u smislu da hoćemo da pomeramo loptu, da negde time pomeramo protivnika i negde tražimo neke prostore i vreme koje će nam omogućiti neku progresiju da bi došli do što većeg broja prilika i naravno golova. Tako da to je jednostavno u mojoj glavi. Međutim, kada praviš vežbu, trening, trebaš da napraviš tako da oni to razumeju i da u određenom broju ponavljanja to shvate i naravno da
na neki svoj način u okviru svog talenta iznesu tu priču. Tako da što budemo vremena više imali da radimo, to će biti bolje razumevanje igrača u odnosu na ono što želimo. I eto, kakva je kadrovska situacija generalno, tu Jovan Milošević djeluje da će možda igrati, kakav je sad ekipe, da li će dočekati spremno meč protiv IMT-a? Kažem, on je sa nama, trenira, negdje ga čuvamo, tako da bit će sa nama, vidjet ćemo kako ćemo ga trošiti u kom nekom vremenu. Ukoliko nema više pitanja, ostalo je još toliko vremena da vam se zahvalimo što ste pratili današnju konferenciju. Vidimo se sutra do 18 časova u Loznici.